Pred Gumarima se nalazi utakmica sezone u kojoj će samo pobedom ostati u igri za opstanak. Kako kaže glavni trener Milan Nikolić, o drugom scenariju se i ne razmišlja, sem o pobedi. To je najbitnija utakmica trenutna. Nama je imperativ pobeda, Metalac je u možda malo povoljnoj situaciji. Nama ništa drugo ne preostaje nego da dobijemo utakmicu u sredu. Prosto takvo... Tako smo u situaciji, sami smo izabrali takvu situaciju, lošim rezultatima smo doveli sebe u takav položaj. Ništa ostaje nam za sutra da se dobro spremimo, da budemo puni energije, sa više strasti da igramo na svakom delu terena, da igrači shvate da utakmica može mnogo da nam donese. Pobedom hvatamo priključak, čak može da i prestignemo Mačvu ako Mačva izgubi protiv Rada, tako da svi ti rezultati i drugi su nam u glavi, ali opet ponavljam, mora da gledamo sebe, kako ćemo mi da odigramo, sa koliko želje, strasti, prosto nemamo više popravnog. To nam je poslednja šansa gde hvatamo priključak za opstanak u ligi. Nadam se da će momci biti svi spremni, osim Krstića koji je dobio crveni karton. Na povredu se žali Rašković, nadam se da će za sutra biti spreman, tako da ništa, spremamo se i jedva čekamo sutra u utakmicu. S obzirom da je pobjeda imperativ, nameće se pitanje koliko je u ovom trenutku veliki pritisak i kako se igrači nose sa tim. Nismo pod pritiskom. Mi poznajemo dobru ekipu Metalca, igrali smo već dva puta s njim u ligi, igrali smo prijateljsku ovde pre početka drugog dela, znamo šta da očekujemo od njih. Nisu bolja ekipa od nas, sa stručnim štabom ćemo da gledamo da spremimo što bolje tu utakmicu i sve osim pobede je loš rezultat za nas. Što se tiče samopouzdanja, da li je ono malo poljuljano? Pa kao što je šef rekao, i nije, atmosfera u ekipi je dobra kao i uvek, nismo mi toliko loše igrali koliko su nam rezultati falili, ali samopouzdanje nije, atmosfera kao i uvek dobra i mislim da će to sutra biti sve kako treba. Savić je ovom prilikom pozvao sve navijače da u što većem broju dođu na stadion i podrže Gumare u borbi za opstanak. Utakmica se igra od 18 sati, a ulaz za sve posetioce je besplatan.